više. Što se tiče povrtarstva, sigurno nema ništa. Padavine su toliko nepouzdane zbog klimatskih promjena da u bilo kakvoj ozbiljnoj priči, ako nema vode, nema ni roda. Međutim, za vodu je potrebna energija, i to skupa energija. Potpuno je besmisleno da srpski povrtari moraju da kupuju dizel po ceni od skoro 140 dinara za litar i pri tome plaćaju razne takse za puteve, autoputeve i limuzine onih koji se po njima voze. Kako porodica Salonski iz Gospođinaca može da bude konkurentna u ovoj priči? Evo vidite, ide Ranger, ide voda, ali ide i dizel i to košta. Naravno, za Salonske iz Gospođinaca su svi čuli, to je okolina Novog Sada. Možda ovako. Ovo je prva solarna crpna stanica u Srbiji. Kapaciteta 300 kubika vode na dan. Zamalo da kažemo dan i noć, ali ovo ipak može da pumpa vodu samo kad je dan, zato što je solarno. Solarne ploče obezbeđuju snagu struje od 7,5 kW, a pumpa je snage 5 kW i može da ispumpa 40 kubika vode na sat. Kada se uključi, s obzirom da sve ovo radi na sunce, deluje impresivno. Baš onako kulja voda. Ljubomir Salonski je povrtar od iskustva. On je prvi počeo u Gospođincima da se bavi povrtarstvom i usvaja čak i u ovim poznim godinama nove tehnologije. Kao što znate, energija je jako skupa sad u posljednje vreme. Nafta, dizel, otvoreno to, konkretno dizel. Jer mi nemamo nikakve povlastice što se tiče za poljoprivredu, plaćamo isto kao da vozimo auto po drumu. Po 140 dinara koliko je gorivo. Možda nešto malo jeftinije dobijemo na količinu. I zato smo se odlučili da napravimo ovaj sistem na solarno navodnjavanje. Baš iz tog razloga. A recite nam, zašto niste, evo vidimo, iza vas je dalekovod, jeftina struja, a što ne biste navodnjavali sa strujom, s dalekovoda? Pa ja već par godina pokušavam da napravim trafostanicu ovde, pošto je tu dalekovod, ali ne mogu nikako da dobijem građevinsku dozvolu, pošto je bunar pomoćni objekat. A kaže, na pomoćni objekat ne mogu dobiti dozvolu. I zbog toga je uzeo kredit od Prokredita koji daje neke povoljnosti na obnovljive izvore energije, tako da i pored toga što ima dalekovod pored je instalirao solarne ploče. Princip rada je tu dosta jednostavan. Kada treba najviše vode za navodnjavanje, onda kada je suša. Kada je suša, onda kada ima obilje sunca. I ovo baš tada i mora da radi. Na 40 metara dubine nalazi se bunar odakle se ispumpava voda. Čuli ste 40 kubika, nije ni malo ni mnogo. Malo je za Ranger ili kišno krilo, ali je sasvim dovoljno za 5 hektara paprike u sistemu kap po kap. I šta je ovde priča? Priča su pare. Kapacitet je mali, naspram 100 hektara koje radi Salonski povrća, ali zamislite svaki dan, i to baš svaki bogovetni dan, ovo radi besplatno tokom cele sezone. Nema dizela, nema dolivanja ulja, nema podmazivanja, održavanja, popravke. To je moć solarne energije u navodnjavanju. Kada jednom uđete u ovu priču, više nemate šta da dodatno radite. Magistar Vladimir Popović je stručnjak za elektroniku i solarne sisteme i on je sa svojim timom sve ovo osmislio i dizajnirao. Konstrukcija na prvi pogled nije nešto komplikovano, to su betonske stope na kojima se nalazi ovako zaštrafljeno, pa zatim još dodatno montirano postolje za ploče od aluminijuma i sve je napravljeno naravno da je vodootporno, ali i da je otporno na grad. Inače, može da radi sistem automatski, a može da se kontroliše preko telefona, interneta, kompjutera. Ovo je vrlo nova tehnologija koja je počela implementaciju u svetu pre možda 2 godine. Naravno, interesantna tržišta su bila Afrika i druge zemlje gde ima jako mnogo sunca, ali se ispostavilo da je Srbija jako dobro podneblje za implementaciju ove tehnologije, jer mi imamo 40% više sunca nego u Nemačkoj, koja inače najviše koristi solarnu tehnologiju za razne namene. Ono što je karakteristika ovog sistema, to je da može da pruži 40 kubnih metara na sat u navodnjavanju ili negde oko 450 kubnih metara u toku dana, što je više nego dovoljno za sistem kap po kap za 6 do 8 hektara navodnjavanja. Ja pričam trenutno izmerene vrednosti u aprilu, u junu, julu i avgustu, kada najviše i treba vode, može da da i nekih 15% više, to su neke očekivane vrednosti. U suštini sistem je prilično jednostavan. Koristi solarnu energiju da je konvertuje u električnu energiju za napajanje pumpe, koja je dovoljno efikasna i ima dovoljno snage da obezbedi, da kažem, dovoljnu količinu vode u toku dana. Međutim, inženjering celog sistema je vrlo kompleksan, sastoji se od nekih 30-ak delova koji uključuju prvo konverziju iz solarne energije u električnu, zatim kontrolere za maksimalnu
MPPT kontrolere za maksimizaciju energije sa solarnih panela koju dobijamo u toku dana, drive za pumpu, prenos energije na samu pumpu, kontrolu i upravljanje samog sistema i automatizaciju kompletnog procesa zajedno sa daljinskim nadzorom i upravljanjem. Jer iskreno da vam kažem, ja sam pričao sa puno poljoprivrednika u poslednje vreme i ono što smo shvatili to je da bez obzira da li se ovaj sistem isplati za 2,5 ili 3 godine, ono što oni sebi ne mogu da dopuste to je dodatno vreme. Ovaj sistem obezbeđuje da oni mogu daljinski da vrše kontrolu sistema za navodnjavanje i da ne obilaze sistem kao što su pre radili sa korišćenjem dizel pumpe. Primijetili ste da se razlikuju neke cifre. Na primjer, ukupni kapacitet solarnih ploča je 7,5 kW, a pumpa je na 5 kW. To je zato što je predviđeno da ovo može da radi i oblačnih dana. Dakle, uvek postoji neka rezerva radi sigurnosti. A sad o parama. Realno, ovo zato i postoji. Pa sad ako se zavisi koja je kultura, koja je povrće. Znači zavisi od 300, 500 do 1000 litri nafte po hektaru ide godišnje. Zavisi šta je, to je malo puno zvuči kad kažem 1000 litri, ali ako se seje mrkva, pa se desi da se i preseje nekad, znači ode i po 1000 litri po hektaru. Po hektaru? Po hektaru. Znači 5 tona dizela, 5 tona dizela ćete vi uštediti? Pa eto, da. Da, to ne zvuči loše. Od 3 do 5 tona. Aha. Godišnje. Dakle, Salonski uštedi između 5 i 7 hiljada evra godišnje, samo u ceni dizela koji bi potrošio, na primjer, za šargarepu. Hajde da se nađemo na 4 do 5 hiljada evra. Sve ovo je koštalo oko 25 hiljada evra, što kažu mladi u fullu. Dakle, za jedno 5 godina, najviše, samo cena dizela koji se potroši isplati sve troškove. Međutim, dobra priča je da je Salonski uzeo najskuplji mogući sistem sa kompjuterom, sa daljinskom kontrolom i tako tim stvarima, a u suštini ovo može da bude i duplo jeftinije za taj kapacitet, a svo vreme pričamo o ceni sistema sa sve pumpom, inače rečeno. Ovo je sistem koji ima apsolutno implementirano sve, bukvalno nemamo ništa više da dodamo za takav sistem i to smo i želeli da isprobamo sa našim korisnicima. Sistem može biti recimo 30 do 40% ukoliko korisniku ne trebaju sve opcije sistema za korišćenje u budućnosti i to i jeste neka ideja da prvi sistem bude u potpunosti opremljen, a naredni sistemi budu povoljniji i da kažem sa zajedničkim sistemom za monitoring koji postoji na jedinstvenoj centrali. Ovo dolazi, to je sigurno. Ima tu još nekih pitanja, mora da se reši krađa i vandalizam. Međutim, ceo koncept, cela ideja da vas energija ne košta ništa za navodnjavanje, to puno znači.